U svetlu obeležavanja velikog i značajnog jubileja u svetu, gde Srbija ima posebnu ulogu i mesto, a to je 100 godina od Velikog rata ili Prvog svetskog rata, jedna akcija privukla je priličnu pažnju srpske javnosti i medija. Krajnje neobična, drugačija od svega viđenog. Dovoljno je zanimljiv i sam naziv Živeo Živojin, a zapravo treba da podsjeti na 100-godišnjicu Kolubarske bitke i herojstvo naše vojske na čelu sa najčuvenijim Živojinom svih vremena, Živojinom Mišićem. Tako bar kaže i sam autor, inicijator i pokretač ovakve priče, akcije, koji se igrom sudbine ili ne, tek isto zove Živojin Žika Petrović. A upravo je on i obilazio porodice širom Srbije u kojima mali Živojini žive, a Živojin Žika Petrović je naš gost. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala. Jeste li došli do podataka koliko je malih Živojina u Srbiji? Ja sam okupio, pronašao u mom traganju 24 mala Živojina. A inače da se nadovežem i da zahvalim za lep uvod u priču. Čerke kažu, ja, tata, sad nas pitaju u školi, šta ti radi tata? Ja kažem, traga za malim Živojinima po Srbiji. To mu je posao. Čudno, da. Tako da... Hajde da podsjetimo gledalce kako je uopšte došlo do ovakve jedne priče, ovakve jedne akcije, jer mnogo je do sada akcija pokrenuta u cilju očuvanja tradicionalnih vrednosti, pa i jezika i kulture, ali čini se nijedna na ovakav način. Ova se definitivno razlikuje od svega viđenog do sada. Kako ste došli uopšte na tu ideju? Pa, pazite, ja stalno neke ideje u glavi i sličice pravim, ali dok se mozaik tih sličica ne sklopi, vi ne smete, nego ne bi trebali da krenete u javnost sa tom idejom. Ovde se mozaik poklopio. Prvo zato što primetio sam da se stara imena vraćaju neka u modu, moram priznati, ali da među njima nema imena Živojin. Drugo, što ja nosim to ime. Treće, mi smo sada u 100-godišnjici proslave Kolubarske bitke, kako ste rekli, posebno vojevanje našeg heroja Živojina Mišića i čekao sam novembar da to isto zaokružimo i sa tim priču. I naravno uz jedan lep trenutak i lepu jedan slogan kao pod nazivom Živeo Živojin, zaintrigirao sam javnost, posebno medije i vama hvala što sam ovde jutro sa vama. I tako ste i ujedinili javnost i medije. Apsolutno, to je jedinstven, ali interesantan slučaj gde su i baš šira javnost onako sa osmehom dočekala tu interesantnu, mogu reći sada već pobedničku akciju. I eto, taj trenutak je bio odskočna daska početkom novembra, krajem oktobra praktično. I ja sam, naravno, simbolično, mada nije simbolično, ja sam stvarno tragao za malim Živojinima, ali je to u stvari traganje za malim Živojinima, traganje za očuvanjem naše kulture, naše neke istorijske vrednosti i onoga što mi nosimo u sebi i što bi trebali da sačuvamo. Tako je. A na kakve priče, na kakve reakcije ljudi ste nailazili obilazeći te porodice? Pretpostavljam da tu ima najrazličitijih i sudbina i života. Da, i vrlo je interesantno i mogu reći i ovom prilikom se zahvaljujem svim porodicama, posebno mojim malim novim drugarima, ja ih pozdravljam. Vrlo je interesantno, mada kažu, jesi primetio neku, pitaju me, jesi primetio neku sličnost među tim malim Živojinima? Ja kažem, kako da ne? Svi su lepi, pametni, svi su interesantni, nadareni, sportisti čuvaju roditelje, paze na svoje drugove i tako dalje. Šalim se malo, ali stvarno su porodice vrlo interesantne. Pa znate... Je li bilo čudno, neobično? Vrlo čudno, da se neko bavi takvom pričom i njima? Iznenađenje veliko. Znate, oni su klinci mali živjeli do sada, neki imaju 15-ak, neki 10-ak, 12 godina, to sam tragao sam za osnovcima. I sada iz tog jednog normalnog, da kažem, života, oni jedan puta odskaču, postaju najpopularniji u svom gradu, jer on je jedini u gradu. I zamislite kada je jedini u, na primjer, ne znam, u Novom Sadu, u Kraljevu, u Nišu. Dobro, u Nišu imamo dvojicu malih Živojina, ali... Samo 2 dečaka sa tim imenom. Da. Neverovatno. Da, vrlo interesantno. A moram da vam kažem da je pre 100 godina, a da i posebno pre 50 godina unazad, godišnje oko 50 beba dobijalo to ime. Ove godine imamo samo jednu bebu koja je dobila. I samo jedno, da. Ali to je staro srpsko ime koje se apsolutno uklapa u priču o patriotizmu. Pa ste onda izvukli neke zaključke koliko je danas uopšte jak patriotizam u Srbiji? Koliko je jako to osjećanje danas? Obišao sam porodice koje imaju i koje gaje malog Živojina. I to je vrlo interesantno. Mogu vam reći da je 1/3 njih dala ime
svom detetu po tome što je neko u porodici već nosio to ime, pa su onda na sećanje na tog pretka hteli da i to dete ponese. Druga polovina, odnosno trećina, je i dala ime detetu zato što se borilo za život prilikom porođaja majke i dete je bilo problematično u tom smislu i rekao se ako preživi, zvaće se Živojin. Ali ona treća grupa koja je vrlo interesantna, poslednja trećina, Dobro. oni nisu imali nikoga u porodici koji ima to ime Živojin. Dete je bilo zdravo i normalno kada se rađalo i sve to, ali oni su samo motivisani herojstvom i velikim junaštvom Živojina Mišića odlučili da se njihov sin zove Živojin. I mogu vam reći da to što ste me pitali je vrlo interesantno, jer traganje za ovim Živojinima malim, ja sam u stvari tragao možda, po znacima navoda, za rešenjem nekim. Kako ćemo mi našu Srbiju da izguramo, kuda ćemo i na koji način? I taj patriotizam koji ste lepo rekli je možda ključ našeg uspeha, ključ našeg opstanka. Sigurno, sigurno. To je taj nacionalni identitet. To je ono naše što bi... Sačuvamo, da očuvamo i da naravno to plemenito širimo dalje. Dobro, a osim javnosti i medija, da li ste i na koliku podršku recimo naišli nekih relevantnih institucija, ustanova kulture koje bi i trebalo da rade u cilju očuvanja naše tradicije? Ovde sam rođen u Beogradu i radio sam ceo život. I aktivista sam od kad znam za sebe, pored svog posla kojim se bavim. I prvo pravilo koje imate u aktivizmu, kada pravite neki projekat i ideju, računajte da vam niko neće pomoći. Da. I ja sam to računao i tako sam i krenuo. I tako se i ostvarilo. Bolje nego da ste krenuli sa nekom nadom pa da se razočarate. Tako je. Znači, prvo pravilo ne računajte da će vam neko pomoći, nego uste i u svoje kljuse. Jasno. I to je vrlo interesantno. Izvinite ako sam nešto... Ne, niste, samo kažite. Interesantno je zato što ova akcija ne samo da je imala cilj da nas podsjeti na stara srpska imena i ne samo da imala cilj da pričamo i razmišljamo o toj herojskoj borbi naše vojske pre 100 godina, već imala za cilj baš ovo što ste sad pomenuli, da aktiviramo i da malo bacimo neki motiv drugim ljudima, aktivistima, da krenu u neke akcije, da osmišljavaju ideje, da ih plasiraju, da probaju. Mi kažemo da bacamo udice, jer ako ne bacamo udice, vi ne možete da upustite. Apsolutno, apsolutno. A možda i da animirate onaj mlađi deo populacije, buduće neke roditelje da, eto, svom sinu daju baš to ime Živojin. To obavezno, to ćemo vidjeti u sljedećoj godini da li je efekat u tom smislu. Da li je rodilo plodom, da. To ne sam da garantujem. Ali mogu da garantujem da je ovo bio poziv i apel svima da razmisle. Da razmisle gde smo bili. I gde smo danas. Gde smo danas. Ali posebno da razmisle gde ćemo biti sutra. Ovu akciju ste uspešno priveli kraju, rekli bismo tako. Planirate nešto novo, slično? Da, uvek imam planova, ali ne bi bilo sada, to ne bi mozaik sa iznenađenjem, ako bi sada... Dobro. Ja bih želeo da se zahvalim svim učesnicima u ovoj akciji, posebno medijima koji su stvarno zdušno prišli i ispratili ovu akciju. Također da se zahvalim naravno i mojim malim novim prijateljima koji su bili ali da se zahvalim im hiljadama pisama, ljudi koji su mi poslali pisama i podrške, naravno tu su bili neki lepe ideje i predloge. I evo ovim putem im kažem, vaši predlozi su odlični, ajte pokrenite ih. Tako je. Ne mogu ja, oni su očekivali sad ja ću to, pa daj Žiko, vidi, reši nam... Uvijek je lakše kada neko drugi krene u realizaciju. Ajte vi krenite, a ja ću da pomognem. Jer taj pokretač, taj prvi zamajac ko pokrene, to je malo teže. Posle se svi kače na to. Jeste, tako je, dobro. Ali vi ste pokazali da itekako imate potencijala za taj prvi zamajac, ali bilo bi dobro sada kada biste i masu animirali da se i ona pokrene. Jedan puta me zvoni telefon, kaže, Žiko, daj izvolite, ja i kaže, vidi, hvala, ono, super, ajde, kaže, treba nam neko igralište, ne znam, negde. Ja kažem, izvinite, koliko vi imate godina? Kaže, 28. A gde ste vi sada? Pa kaže, kući. A sada, sedim. Pa digni se, idi napolje, pokreni, stavi drugare, postavite neku parolu, idite, sredite, nešto pokušajte. Nije samo iz fotelje da se... Da, nikako ne biti pasivan, naročito u današnjim vremenima. Hvala vam mnogo na današnjem gostovanju. Hvala. I na ovoj lepoj priči koju ste izneli. Pratimo i sledeću, znamo da će ih biti sigurno. Živojin Žika Petrović bio je naš gost, a vi dobro razmislite o našoj priči. Mi nastavljamo dalje.